Divna priča za ovo jutro, gospodin Njocić, direktor Puteva Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Pa bivši, ne može bivši. Ili znate ili ne znate. Mi ovdje ni čak ni članove DB-a ne kažemo bivši. Ili jesi ili nisi. Uvek prisutno. Pričali smo, trebalo dođe vaše supruge. Tako je. Pa šta bi? Pa to su jutarnje mučnine, to je trudnički period kada se teško... Gorušica, muka. Savladava. Evo sad ja objašnjavam čoveku, umjesto on da zna, mora neviđeno to šta su muškarci. Tri trudnoće ne mogu da bude isto, ovo njoj treći put. Ako je dva put prošla, ne mora da znači da treći put neće da joj bude muka. To su sve normalne stvari. Gradiša Katić je glavni odgovorni urednik lista Afera. Hoćete posvetiti bar dve strane o ovom fenomenu? Posvetili smo. Jel jeste? Pet trudnoće mogu da budu drugačije potpuno. Ti praviš novog čoveka, da ne znaš ko je, to će bude kosma, to će da ima jake nokte, hoće da ima to. To su potpuno drugačiji razvoj. Morala sam to da vam kažem pre nego što pređemo na ozbiljne teme. Porodici Jocić sude 8 godina, a opet su na početku, naš život je pakao specijalnog suda. Ni sa jednog ročišta nisam izostala, iako se tokom suđenja dva puta porađala, a sada sam i treći put trudna. 8 godina mi živimo od suđenja, od ročišta do ročišta. Ja se nadam da vam ovo nije zagorčalo život u toj meri da ćete početi deci da delite imena po ročištima. Da, to je interesantno, ali jednostavno pravosuđe u državi Srbiji nije na onom nivou koji bi trebalo da bude, a to je pre svega da se dokazima jednostavnim postupkom u kome profesionalci mogu da obavljaju svoj posao i da budu nezavisni, ne odvija. A nažalost, u našem slučaju je to primarno, tako da jako teško pričati o tome, a da se ne unese i ta emocija u kojoj je to moja supruga. Ne možete da unesete emociju iz jednog prostog razloga, bili ste 15 mjeseci u pritvoru. Ljudi koji provedu 15 mjeseci u pritvoru je potpuno, da, pritvor je jedno, zatvor je drugo. Ali 15 mjeseci u pritvoru znači da nešto nije u redu. Pretpostavljam da je bilo, da ne bi uticali na svedoke, je li tako? Pa znate šta je to? Je li to bio osnov za pritvaranje? Pa ja i ne znam šta je osnov, ja nikada nisam imao nikakvu meru posebno. Pa znate šta, nekada ne dobijete ni jedan papir, to je u državi Srbije tako. Ne bih sada širio tu temu, ali jednostavno bilo je slučajeva. Hoću da vam kažem da mera zatvaranja ljudi uopšte nije naivna. Ljudi koji su proveli kraći, mnogo kraći period u bolnici ne izlaze isti kao ranije. Sama ideja da ne može pogled da vam ode nadalje od 4 metra, tera mozak da funkcioniše na drugačiji način, da ste zatvoreni sa ljudima koje niste birali, koji nisu iz vaše sredine, nije vas spojio ni posao, ni porodica, ni komšiluk, da se ti ljudi menjaju, da vi ostajete, menja ljudsku psihu iz korana. Nekome na bolje, nekome na gore, ali ne može da ostane bez posljedica. Šta ste vi to uradili? Pa da 15 mjeseci čovjek ne smije iz bezbednostnih razloga ili zbog uticaja na suđenje da vas drži 15 mjeseci u pritvoru? Pa, veoma interesantno ste to zapazili. Dopadi mi se ta vaša elaboracija ovakvog jednog postupka pritvaranja. Jednostavno, odgovarate za nešto što niste ni potpisali. Niste ni platili, niste stavili pečat. Niti su Putevi Srbije umešani u to. Ali jednostavno politika je predominantna bila i u prethodnom periodu, verovatno i sada, ali naravno ne u toj meri. I to je razlog za pritvaranje. I za dugo pritvaranje. Ste vi dobili presudu? Ne, ne, tamo posla. Zašto tamo posla? Posla 8 godina suđenja na početku. Da. Sad mi objasnite, 8 godina, ja sam sigurna da vi imate troškove, neki se zovu skriveni, neki su vrlo jasni. Izlazak advokata, ideja da vi sa vašom suprugom dobijate i gajite troje dece od ročišta do ročišta, znači kako se završi ročište, vi apsolvirate šta se desilo i pauzirate dan, dva, onda već pričate a šta će biti na sljedećem ročištu. Dakle, vi živite sudski proces i vi ste jedan od ko zna koliko Srba koji proživljava potpuno istu stvar. Na koji način? Zašto je suđenje vraćeno na početak i da li je to za vas ubistveno ili vam uliva neku novu nadu? Pa ne uliva nadu i naravno moja supruga se i obratila, zato je gospodin Katić i napravio takav jedan intervju sa njom pre svega. Obratila se jer nada postoji samo u vrh države da može taj pravosudni postupak da dovedu jednu normalu i da se okonča onako kako treba profesionalci da odlučuju o tome.
ali je jako teško sada kada je ponovo izmena neke optužnice i ponovo se činjenice i dokazi ne prihvate, pardon. Ali znate šta, vi ste negde narodno osumnjičeni samim tim što ste izrazito bogati. Na koji način ste vi stekli tu imovinu? Pa ja nisam izrazito bogat, to je priča... Kako niste? Oni kažu da samo zaplenom vaših, ne znam, kvadrata, satova i tako dalje, da je oduzeta imovina u vrijednosti od 700.000 evra. Za nas je to nedostižno. Prvo, to nije tačno. Ta procena je paušalna. Oni su kroz tu procenu radili i pokušavali, uvek je to tužilaštvo, pokušavaju da bi opravdali svoj postupak, namerno unose neke stvari koje nisu u činjenično stanje. Da ne govorim o tome da su moji roditelji radili u inostranstvu, da je moj otac bio inženjer u arapskim zemljama i tako dalje. Pa tako se odmah kaže. Dakle, vi ste sin čoveka koji je bio inženjer u arapskim zemljama i onda već sve jasno. Ne, nije to. Satovi su bili, pisali su novine da satovi vrede 300.000 evra. Novine koje sad više ne izlaze, Đilasove novine. Tako je. Kad je procenjeno sada, tih satovi ispalo da vrede 1660 evra. Doduše, jedan nije veštačen jer nisu mogli, ovi neće da ga vrate, nisu mogli da nađu fotografiju. Doduše, taj malo sumnji, Filipa Tek, ja ne znam kako... Ne, ali to je nautika, to su kopije. Ja sam i rekao kada je on, što kaže, dodeljen, poklonjen, ali satovi su potpuno... Bezvredni pitanje je, kaže, imaš 10 satova. Pa nisam ja kupovao, imate i reklamnih satova od 5 evra. To su gluposti. Ali naravno koristi se... Semafor slavi 50 godina postojanja i podeli satove nekom, na primjer. Ali taj sat opet vredi, koliko vredi? Taj na nautike. Nautike original vredi 5000 evra, original. Pa ja ne znam. Ali original ima vrlo malo originala u svetu. Suština je u preuveličavanju i pravljanju ambijenta da se neko pripremi. Znate kako, vrlo je popularno uhapsiti bogatu kriminalca. I dakle, oni ako uhapse nekoga koji je bio na vašoj poziciji, a nije imao ni predake koji su sticali, niti neko koji je pre toga se bavio ovim ili onim poslom, vi ste nekako tu legli, prosto je jako teško da vas operuju i Sava i Dunav. Vi ste nekako po srpskom onom patrnu idealni da se svaka... I Tamiš. Idealni da se svaka afera samo zalepi na vas, pa ne znaju ko je zao, pa zalepi njemu. Dakle, tu je jako teško, tu da ste neki golji, da ste nešto, pa još i da neko stane na vašu stranu. Ovako ste ostali vaša supruga i vi. Kada se sad ceo proces vratio na početak, ukoliko dođe do oslobađajuće presude, da li ćete tražiti odštetu za ceo ovaj period koji je zaista, evo vi ste sami rekli, pa kao specijalnog suda? Rano je govoriti o tome. Mislim da... Zašto rano? Mi imamo jednog čoveka koji je osumnjičen za ubistvo i on je već spreman da tuži i novinare i državu i da traži odštetu i ponaša se kao da je već milioner pošto računa na milione. Teško je vratiti život unazad sve. Ono što je prošlo kroz ovaj period je zaista bilo i opredelilo na život i moje porodice. Ali ja zaista ne mogu da razmišljam o materijalnim stvarima toliko, iako smo jako teško živjeli u prethodnom periodu. Kako ste živjeli teško? Jeste radili u tom periodu? Pa, bio sam, radio sam, ali sam se snalazio, bukvalno. Živjeli smo privatno. Radio na pijaci, prodavao rakiju. Svašta je bilo, da. Dobro, bili ste postanari, prodavali ste na pijaci. Vi čekate treće dete, dakle, nema stajanja. Sud radi svoje, ali vi i imate troškove oko toga. Hteli vi to ili ne? Ali da se branite, to košta. I to mnogo košta. Vi ne smete prestanete da radite. Naravno, to je suština. Ljudi koji su osumnjičeni odmah su drugačiji posmatrani i u našem društvu. Jako je teško i pronaći posao, jer svi se plaše. To je jedna, da kažem, sistemska stvar koja, kada vas obeleže, onda je jako teško egzistirati. A šta ako se dokaže da ste nevini? Pa ništa. Verujte da će mnogo manji broj... Da. Imali smo sad ovo suđenje koje je trajalo 12 godina. Tako je. Gde su svi oslobođeni. Čovjek je bio u zatvoru, ne znam, Sekula Pjevčević bio u zatvoru... Pa bio... 5-6 godina. I sad će da mu plate, naravno, 700.000 evra, sigurno, minimum. Svi su oslobođeni. Jesi isplaćaju te cifre? Evo vi, Lara, pratite vi to, ali oni ti daju te pare tim ljudima. Naravno, i stalno je... Pa čije je to greško? Oni uzimaju, to je mojih 700.000 evra.
To je moj, ja sam platila nešto, jel da, to je iz budžeta, jel? Pa treba uhapsiti tog tužioca i tu policiju, treba uhapsiti. Pa ne kaže se, dobro, ne mora sad da se hapsi, ali prosto mora da se proveri da li nekoga držite osnovano ili neosnovano. Neko da provede 6 godina u zatvoru, po meni je to... Ja sam zato i pisao da su mi mnogo podsjetilo na ovo suđenje koje je trajalo 12 godina. Njihovo traje 8 godina. Može će trajati 12, možda 15 godina. Ali to su stvarno takve drame ljudi da to uopšte nije... Ajde, mi ćemo jedini možda da krenemo od te pretpostavke da ste nevini dok se ne dokaže suprotno, pa da vas pitam kako ćete vi da dočekate treće dete, pa jednog dana, ako Bog da, i ovu našu lepu penziju? Pa ja ne znam kako ću dočekati, ali jednostavno sa time se živi. To je ono što je najteže. Znači, svaki dan je taj problem, to opterećenje koje, naravno, utiče na sve nas, a... Suština je u tome da se sistemski promeni taj postupak, da pokušamo da na neki način skrenemo pažnju, da se i sudovi, i tužilaštva, i pravosudni kompletan sistem u našoj zemlji i pojednostavi i postane efikasan. Ne samo zbog nas i naše porodice, naravno, to je primarno za nas, ali i zbog svih ostalih koji dolaze i koji će eventualno se naći u nekom pravosudnom postupku. Ovdje ima jedan intervju koji je dat za jednu Đilasovu novinu u kojoj se vaša supruga žali. Kaže, meni je stvarno čudno da neće da nam vrate dugmat za košulje i prsten iz Jerusalima sa Hristovog groba. Taj prsten košta 19 dolara, inače. Nije bitno što je 19 dolara, dakle, ljudi. Pošto sam ja bio na tom Hristovom grobu i kupio prsten, tako da znam iz prve ruke. Da, to je istina. Pa zato što su neke stvari kod nas, baš kao što sam rekao, sistemski potpuno nerealne. Trebalo bi prilagoditi normali i pričati o takvim stvarima. Obrazloženje za taj deo je, na primjer, da to može da utiče na bezbednost države, oduzimanje prstena i tako dalje. I to piše u rješenju. Oni su pisali da moja majka nikad nije radila, to je prethodni predsjednik suda više ga napisao, da on nikad nije radio. Ako ne 35 godina provjela u Azotari, pa kako ne, Pančevačkoj i tako dalje. Tako da su to neke stvari i vi ne možete da dokažete. Dan danas se prepisuju ta rešenja. E, to je taj sistemski deo. Gospodine Jociću, pošto moram privedem ovaj razgovor u kraju. Dakle, prvo, budite srećni što ga žena nije ostavila, što je te trudnoće izgurala dok ste vi u pritvoru i što čekate treće dete, što je na vašoj strani i daje sve od sebe da vas podrži, da vam pomogne i neka to bude ta neka vaša mala republika, pa se vi odatle borite za dalje. Promijenio se sistem mnogo od tog perioda i ja se nadam da će imati razumevanja za ovaj slučaj. Vama hvala za podršku. Dve strane u aferi nije malo. Ja samo da kažem da je ovo jedna od važnih tema u aferi, a ima ih puno. Ima ih puno. Hvala vam i vama što ste dali dve strane, pošto je ovo više porodično nego sudska priča. Kažem vam, svaka vlast ima, ta je vlast prošla, sad su neki drugi i vratilo se suđenje na početak, pa vam želim da se to završi u razumnom roku. Ja ne znam šta je sudski razumni rok, pa ću samo reći razumni rok. Mi nastavljamo jutarnji program da pogledamo prognozu vremena, pa da sačekamo drugog gosta.